Od Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Iste na stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je, otići zar ne, lako je. Byron se, ono, zezao po svetu, bio romantičan, lumpovao s nekim njegovim ortacima, šta su već, ne znam. Čak sam i čula da je bio gejša, mislim, ja da sam se tad rodila, ja bi njega realno prebila, ali dobro, to sad nije bitno. Bitno je da su to samo priče, verovatno, i da, jer dečko nije umro od side, nego od one... malarije, da, to sam znala, to sam učila. Pesme, pa ja se ne znam da procenim da li je to dobro ili ne, mislim, ja se u to ne razumem. Ali kažu da je dečko bio talentovan, tako da ono, verovatno je to bilo dobro. I eto, opet. Ja ću se napraviti da ovo nisam čuo. I žao mi je što smo ovaj prečas koji sam vam omogućio da popravite vaše ocene izgubili na ovo. Imaćete geografiju sledeći čas, a mi se vidimo na srpskom. Čika, Milkan je rekao da niko ne izlazi. Ulo bre, mali, šta radiš to? Krtenčina si. Meni je samo frka da ne dođe bre onaj Mendel od prošlog puta. Mislim, realno i ona kijača je bolja od njega. Znači, šok šokova, prošli čas ispljuvao me lik, znači kao ono ni Ragvin vodopad, znači mislim. E, ako on dođe sledeći čas, znači ja otvorim umbrela i onaj fazan umbrela. A ja ne mogu da izbacim sliku iz glave kako Arsić kijači daje veštačko disanje. Znači, kako mu nije bilo gadno? Maliku što mora da je odapela papke, pa sad su joj svi na sahrani. Ja, smorili ste. O, bre, čobani! Jel dobila infarkt? Dobila. Znači, čak i da se oporavi... Invalidska penzija. Društvo, totalno ste neinformisani. Fatima. Moja komšinka, rod rođeni, nabavlja koncentrat za kijačinu bratanicu iz Zvečana i lepo mi je žena rekla da je kijača odavno već zapalila za Rusiju, Španiju i ove zemlje što su protiv ovih naših. E, moj kisiću, pojma ti nemaš. Vidite ovako, ja iz pouzdanih izvora znam da se kijača preselila na Kosovo. Znate što? Zato što je shvatila da je sada, ono, kraj i onda hoće da svoje poslednje dane provede u... srpskoj koleci. Ima se tri pođe izazvala kijačinu. Ma dajte, ljudi. A možda je ona luda i sve to, ali meni je nje žao. Pa šta ako ostane nepokretna ili ako završi u komi, koni tamo kaktusi? Ja bih kao ateista rekao da ima Boga. Jedno je da šuti, a drugo je da žena ostane zombi, bre, čitavog života. Meni je keba bila u bolnici nedlju dana. To je strašno, bre. To je da nikom ne poželiš. Alo, ljudi. Koga bre briga za Milkana, jel prošlo 10 minuta, idemo na neki has, ajde, gladan sam. Ne može, ne može, ostani se. Daj ovo, daj ovo, mislili ste da je gotovo s kijačom, e? Pa nije, prešli ste se bando. Ovakvi kao ja su možda izašli iz proizvodnje, ali još uvijek ima rezervnih delova. Vadi atlase, ajde, ajde, protićeva. Na tablu. Kod tebe smo stali prošli put. Toliko o božanskoj pravdi. Što mi je sad dala dvojku? Pa sve sam znao. Osim trik pitanja. A šta, kao Banja Luka nije u Bosni? To piše u svim knjigama i na svim kartama.
ali ne i na Kijačinu i bebo, o čemu pričamo, žena odbija da Republika Srpska u vas. Ona se ništa nije promenila. Što mi je sad žao što nije crkla. Koleginice, a vas se opustili? Jeste sad bolje? Ne znam da ste dobili jabuke i teglu meda koje... Doktor je rekao da ostavim sestri, pošto vi niste bili budni kad sam dolazio u posetu. Slušaj, Arsić, da mi doneseš sve agrume Mediterana i sve lale iz Holandije, nećeš se izvući iz ovoga. Dala sam onoj tvojoj peticu, ali naša opkada ne važi. Ne dam otkaz. Ja sam od početka bio protiv te opklade. Ako vi ne želite da date otkaz, to je naravno vaša stvar. No, nije Kijača ni luda ni glupa da ispadne opet blesava. Ti si spremao onu torokušu, ne znam kako, ali spremao si je. E pa ne dam otkaz, makar me poslali u Hag. A tebe ću da zagorčam život, da zapamtiš kad si Kijači pretio inspekciju. Molim vas, nećemo više o tome. Koleginica Kijača, ostaje i dalje vaš profesor biografije. A sad mi dopustite da završim lekciju. Dakle, Honoré de Balzac nije vodio preterano zanimljiv život. I postavlja se pitanje odakle mu građa za njegove romane. Oscar Wilde nam nudi odgovor jednom svojom opaskom u kojoj kaže kako Balzac nije oponašao život, nego ga je stvarao. Živeo je samo 51 godinu, a napisao je čak 92 romana. Veliki broj priča i 6 komada. Pa nije ni čudo što je riknuo. Pa nije isključeno, znate, da je umrao od posledica skribomanije. Ali ono što je važnije je uticaj koje je njegovo delo imalo na razvoj ljudskih ideja. Jer do realizma književnost uglavnom bavila herojima. A realisti se okreću običnim, svakodnevnim ljudima. Kao što smo vi i ja. Uz dužno poštovanje razredni, ali vi uopšte niste običan čovek. Vi niste čovek, vi ste kompjuter, realno. Ma vi ste živa enciklopedija. Nije to baš tako. Moj nivo znanja je veoma dostižen. Ja očekujem da me za koju godinu preteknete svi. Pa to naravno, razredni. Ma vaš, nema šanse. Nema šanse. Vidite, biti običan čovek je mnogo teže nego biti heroj. Heroj je sam. I on ustaje protiv svih. Protiv ljudi, bogova, zakona, sudbine. Ali on može sebi da priušti da živi i umre bez kompromisa. Zato što je sam. Ali običan čovek ima porodicu, prijatelje, ima šefa, državu na leđima. I u tom smislu smo svi mi obični ljudi. A realisti se okreću tim običnim ljudima i upravo među njima prepoznaju obilje neobičnosti. I realizam je u tim običnim ljudima prepoznao obilje neobičnosti. Nažalost, danas biti običan znači biti nasilan, kulturno zapušten, nepismen, neobrazovan. Vi nemojte da pristajete na taj prosek. Radite na sebi i tako pomerite granice običnog.
Dobro. Opet nismo stigli da završimo lekciju, ali sve jedno, i tako realizam sutra neće biti na kontrolnom. Molim vas, imali ste dovoljno vremena da se pripremite, samo se dobro naspavajte i sutra se vidimo na prvom času. Razmišljam onome što je razredni rekao. Jes... diferencija. Ovo je razlika između običnih ljudi i heroja. Što, ti bi kao da budeš heroj malo, a? Ma ne, nema veze sa mnom, nego... A jeste nekada želeli da kažete neku istinu na glas? Iako znate da je blam, mislim. Sigurno bi vas posle toga svi mrzeli. Ja bre, Viktorija, pa to je generalno problem sa istinom, shvataš? Auditorijum neće da čuje. A opet, ljudima sa normalnim IQ-om to je sasvim realno i sasvim logično, znaš? Pa jeste, Viktorija, tako je. I meni deka stalno kaže, ako lepo nekom nešto kažeš, on će te razumeti. Jeste, pravo je ti kao. Por supuesto que si, Peros. Neki put ništa ne moraš ni da kažeš. Mislim, na primer, neko ima kovrđavu kosu i priđe Lara i kaže ti Senko, ispravi te lokne. Mislim, faktički ništa joj nisi ni rekao, a smetaš joj samom svojom pojavom. E, ajde ovako da završimo ovu havariju. Sledeći put kad vidiš Laru i ona ti to kaže, ti joj kažeš Laro, ravna si kao Vojvodina i bacaš joj u depresiju. Stup. Dobro, nazire se tu neka Fruška Gora. Dobro, Vršački Breg. Izvolite, koleginice. Ja vas izbegavam još od ekskurzije. Ne želim da se zbog toga osjećate neprijatno. Ja vam kažem da nema razloga da se osjećam neprijatno. Šta više, polaskan sam vašom pažnjom i vašim osjećanjima. Ali jednostavno... Ne osjećate isto što i ja. Nažalost, ne. Ali to ne mora da bude razlog da ne budemo prijatelji. Prijatelji ne govore jedno drugom vi. Koleginice, morate i vi mene da razumete. Ja sam tako vaspitan i ne mogu da govorim ti nekome ukoliko se nije dogodilo sve ono prethodno iz čega bi tako jedno ti proizašlo. Evo, ali imate vi prijatelje, recimo? Naravno da imam društvo. Vidite, ja već godinu dana pišem jedan roman o prijateljstvu. Ali prijateljstvu u ovom ubrzanom vremenu. I radi se o jednoj mladoj ženi. To sam kao ja. Inspirisala me jedna druga prijateljica, ali vas dve zapravo ličite. Jel ja vama dosađujem sada? Pa možemo da sednemo. Vidite, za sve je kriv taj ubrzani tempo života. Ta konzumentska kultura.
Vi za jedan dan možete naći 15 ljubavnika i pritom ne morate ni da ih poznajete. A za prijateljstvo je potrebno vreme. A vreme danas postalo pravi luksuz. Dakle, ta devojka je usamljena i ona osjeća potrebu za nekim ko je blizak. Ali ona tu svoju duhovnu potrebu pogrešno prepoznaje kao potrebu fizičku. Razumete? I zato ona postaje... I onda se sa svima redom... Vi mislite da sam ja tamo neka... Ma saslušajte me, govorim vam kao prijatelj. Samo da znate da sam upoznala nekog i da postaje ozbiljno i htela sam da vam dam poslednju šansu da se izjasni to nama pre nego što odlučim da... Miljana, ja vama želim svaku sreću. Ako vam ikad zatreba neko s kim biste da popričate, slobodno mi se obratite. Možete doći kod mene na čaj, možemo izaći u šetnju. Ja se zaista izvinjavam, ali meni će početi čas, pa moram da krenem. Slušaj, imaš tu privilegiju da ispred tebe stoje dve najbolje ribe u školi, tako da molim te, budi efikasan i napravi nam dve kafe. Kapiraš? Dve kafe. Šećera bez. Evo ti 1000 dinara, razumeš? I budi efikasan, nemoj da te čekamo dugo, okej? I zadrži kusur. Tako je, ne treba kusur. A možda čovjek ne može? Znate? Disfunkcija? Pa ne lupetaj mi tu. Vidi kakva devojka. Mrtvog bi iz groba digla. Ma, on je, bre, Srbine, nenormalan. On meni od samog početka pravi probleme. Samo nešto izmišlja, nešto zakera, nešto on zahteva, traži. Nije čudo što malo pa promeni školu. Evo, on se u fudbal ne razume, evo nešto drugo je. Šta sam ja takima u vojsci radio? Taj bi mi džeđo gore na krovu i držao antenu, jer ako sedne pokvari se slika, razumeš? Mi smo Lara i Iva, mislim, ono, znaš sigurno. Nama mali Rašo uvijek uzima kafu kod tebe, ali negde je otišao. Nemamo idiot, pojma. Mali. Nebitno. Ajde, samo ti to molim te, brže, ako može. Kolega Arsić nije ništa pogrešio. Ja sam pogrešno procenila. Šta si ti pogrešno procenila? On je bre neki teški dajguz kad nije pao na tebe. Misli. Šta moguće je, pazi, jer futbol ga ne zanima, a stalno čita. Pa sad je meni sve jasno. Hajde sad što na nju ne pada. On mene nije ni pogledao. Evo, sve onako nešto ispeglan, nešto doteran, sređen, uštirkan. Sad je sve jasno. On je gej. Gej? Pa to ovi što... Pa šta sam tek njima u vojsci radio? A ne, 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 oni nisu ni bili u vojsci. Alo bre, nemoj ti zovem malog Rašu da te on prođera od pozadije, si me razumeo? Pa da, on nije ni bio u vojsci, zato on meni sonje. Da me mi mašaš tu, ajde. Čuješ ti dušu, čuješ, nije on za tebe, Arsić, on je od one. Stvarno tako mislite? Ja nikad ne bih rekla da je kolega Arsić. Arsić, on je bre peder, 100%. Hoćeš malo grašu, Lara? Malo pa da, zato njemu uvek daješ. Pa ti si dečko, gej. Ti si u stvari devojčica. Šta hoćete vas dvojice? Doneli smo vam ove lekove. Čekali smo 20 minuta, pa ovaj... Jo, čas, deca me čekaju. I mene, i mene. Drugi put da kucate.
ovde ukucaš šta hoćeš. To je neki tajni kod. Da, tako nešto. 1, 2, start, to ti je jedna kafa. Vidiš da je kafa po 12. Kada je pravi nešto? Opet, start, i vidiš sad će da ti izbaci dve kafe. Sačekaj. Pa... Joj, kako ste glupe! Ne kapiram! Slušaj, uzet ću ovu kafu, ali budeš ne prišao, Aleksi, bez mog prisustva, mrtav si, jel ti jasno? Obegoše svi. A realno, drugarce, profesorka sa zadnjeg časa, svi beže. Danas definitivno nije moj dan. Umit ću se. Ajde, molim vas da padate u depresiju. Umit ću se. Ovo se srate kod mene. Imam lepe jabuke, neprskane. A dečko, može meni jedna kafa? I da ću ti Aleksin broj majke mi. Pa... E, Ogi, e, ma čoveče, ma sve spremno, e, ma nije me niko video, bio mrak. Stefan me doveo. Čovek zna, bre, drži školu u malom prstu, bre. E, a će biti tangice, pičići, brusići. E, a ja vam ti se čim završim, e, sačekaj. Nisam ja, ja sam ovaj Tange, ovaj Sam. Homo. Nisam gej, ljudi, stvarno. Njegova stvar. Ti je uvijek za tebe žensko, radite gore. Pa pre derpe si iđi dole, pa ćete polomimo se. Uđi na veliki da vidiš te radimo s pederima. Nisam pe, ja Sam, kečup nisam stavio. Uvijek ti peder. Hoćeš da me pogledaš? Nemam šta da te gledam. Čas hoćeš, čas nećeš. Deki, nije u tome stvar. Ja u stvari uopšte i ne znam šta hoću od tebe. Ludilo. Našli smo se u nezgodnom trenutku. Ja još uvijek nisam bila prebolela jednog tipa. Sviđao mi se oko godinu dana i... Nemoj to da mi pričaš. Pa zar nije bolje da budem iskrena s tobom? Nije. Laži me, molim te, mrzim iskrenost. Kažem ti, kad sam tebe upoznala, još uvijek sam se dvoumila između tebe i tog lika. I danas sam saznala nešto o tom liku i zauvek sam ga precrtala. Prosto znam da nikada ne bi mogla da budem tako s nekim likom. Uja, a što, šta, mislim, taj je serijski ubica, silovatelj, političar, šta? Ne, ne, pa nije on me neki bolesnik. On je divan čovjek, sjajan. Možeš s njim da pričaš o čemu god hoćeš, lep. Pametan, obrazovan. E, ako mu ne dodaš sad neku manu, odlepit ću majke mi. Gej, ne voli žene. Gej. Ne voli žene. Stvarno? A tebi se sviđaju takvi, a? Pa na šta ti, bre, ja ličem? Mislim, ja se oblačim malo, furam neki svoj fozon, u mene nema ni girl od geja, bre. Ne može da ima geja, pa i deki dobar, a? E, pa ne može, sad ja neću. Deki, ja nisam došla ovamo da sad mi nastavimo tamo gde smo stali. Ja sam došla da vidimo da li možemo počnemo iz početka, mislim, pa da vidimo gde to vodi, jeli, lako. Ja. Deki, šta ti misliš, a? Halo. E, Anja, ti si. A? Dobro, dobro. Sad ću. Nije što, razmišljam nešto. Dobro, ajde. Dobro. Ali, brat, ovo je za zatvor. U šta mu radi? A, to joj radi, a... Imam još jedan, čekaj. I ti? Pa dobro, ti ko ubi me, morala sam. Svih pet u visi. Te isto gledala. Hoćete prebaciti?
Pa jeste, pesički helikopter. Evo, gledaj. A dobro, i nije htjelo da se loaduje. A legla sam da spavam negdje oko 4. Pa dajte, ljudi, pa nemoguće. Alo, mislim, provali riba nema ni malo celulita, to je čist Photoshop, šta je s vama? Alo, sve što diše i ima internet, bilo je sinoć na tom sajtu. Pao je sistem i zato nisi mogla da gledaš. Lara se zvala što likuš ima tetovažu. Kako je dobra, čoveče. Nisam gledala. Strašno. Svi ste vi seksualno opterećeni sa mnom. A šta ti kao nisi gledala? Fuj, bljak, odvrat. Ja. Ako ko zalaže, podočnjaci ne lažu. Misli si ti meni noćas ne spavala? Ako moram da prijavim inkviziciju, četovala sam s dečkom. Izmišljenim dečkom. Alo, čoveče, da taj dečko postoji, već biste se upoznali. A ti si upoznala svoje postere, jeli? E, Anja, idi ljubi svoje postere. Ma! Što si tako, čoveče? Razmislite dobro pre nego što odgovorite na pitanje. To nije bilo pitanje. Čitajte pažljivo, molim vas, ne odgovarajte proizvoljno. Ja zaista ne znam šta je to sa vama. Pravite neke besmislene greške i izgledate potpuno neispavano. Šta je to bilo sinoć? Neka žurka, utakmica? O čemu se radi? Nije, profesore. To je više jedna vrsta društvenog fenomena podržanog internetu. Ako mi kažete šta se stvarno dogodilo, poništit ću ovaj kontrolni i radit ćete idući čas. Dakle, slušam. Dobro. Molim vas, ako mi kažete šta se to desilo, ja ću da odložim kontrolni za neki. Daj mi to, mamo, molim te, mani se tog kretena. Mislim, razredni, vi ste divan čovek i sve to, ali stvarno ne možete da određujete šta ćemo mi da radimo u slobodno vreme. Brate, znači ja taj ponić nisam ni gledala, a Ćale će misliti da jesam. I braća će me ubiti, znači. Ćao, propadem ja u ovoj školi. Mislim, stvarno, Anđela, lako je tebi da kažeš. Mislim, legla si tu na klupu, ko ovaj dule. E, ako meni ukinu internet, ja ću da se ubijem. Vidjet ćeš, ubit ću se. Misliš, ostavit ćete tvoj sajber dečko? Izvini. E, Anja, ajde, stvarno preteruješ nekad. A nije ovo smešno? Ma, ja sam bez neta ko lud. Sve što mi treba nađem tamo, i nebeske karte, i rezultate petničkih istraživanja, i nacrte iz observatorija, i ne znam šta ću sad. Daj, brate, ja neću više moći skidam narodnjaki sa neta. Ajde, bre, ljudi, baš da vidimo kako će taj Arsić da natera moju kevu da mi isključi internet. E, baš da vidim. Ej, Jeco. Ća, Aleksa, šta ima? Jesi, Jeco. Ma evo, ništa, Arsić nešto smara što smo gledali porniće, pa hoći da organizuje neke rojčevske, nemam pojma. Što smeta mu što su na snimku muško i žensko? Ne kapiram, što? A, ti nisi čuo? Šta? Pa Mira Čuk i ja bili u zbornici, čuli profesore, kako kažu. Gde si, mali? Jave. Jesi čuo šta se desilo? Šta se desilo? Arsić je postao. Samo se nadam da dobre nije zarazno. Pa dobro, šta je izraženija mu je leva strana hipokampusa. Pešadinac. A čovek je ozbiljan, uopšte nije u tom fazonu. Brate, da ja ipak odem do apoteki. Pa ne znam, mislim. Čekaj da zovem Isidoru. Jo, ona ne zna, jadna, neobaveštena. Ti samo razglasi, a ja ću do apoteki. Sorry, ne. Ti i razglasi i marš u apoteku. Naš dragi razredni Marko Arsić je homoseksualne orijentacije. Ma, brate, ja bi njega malo, razumeš. Jutiška! Ja uopšte ne shvatam zašto se svi bave time, to je ipak njegova privatna stvar. Ti znaš da ja nisam za nasilje. Mislim, neka njegova tajna. Znači, peder.
Peterčina. Totalna gejčina. Znači, staš. Ja šta bi moj Srboljub rekao za to? Šta? Ovo. Pa on priča o nemoralu, a on je feget. Mislim, kakvi to sad veze ima, ajde. Brate, šta sad? Zbog njega Ćale da mi ukida net, a ko zna šta taj Škope gleda na netu? Pa dobro, ali naš razredni uopšte ne izgleda kao nemoralan tip. Izvini, Protićka, on je sam po sebi nemoral... Nenormal. Na to što smo obe mislile, ja sam to mislila i mi smo mislili, kapiraš, znači, sam je po sebi to ako se loži na tipove. To. Čekaj, ajde, prvo mi definiši šta je to moralno. Na kraju krajeva možda čovjek živi sa tipom već 10 godina, vole se, rade, šta već rade, a ovamo nazovi normalni i slavni snimaju porniće. A oboje su šatro srećnim brakovima. Oj, si ti normalna, devojko, to je muško i žensko. Znaš, Adam i Eva, ne Adam i Steva. Realno. Dobro, i prevara kad pogledamo, normalno je. Možda tebi. Eto, mislim, i meni je to totalno ono fuj, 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 mislim. Pa to nije normalno. Gde ste vi to videli kod životinja? Ajde, objasni mi, ajde. Pa životinje ne umeju ni da govore, ni da razmišljaju, pa opet ne kažemo da su ljudi neprirodni, je li tako? I nije tačno da nema toga kod životinja. Pa niste videli moje muške kornjače i kerove neke u komšiluku. Dobro, Breno, Rudina, ajde. Pa jeste, svi naskaču jedni na drugi. Maj, bešte, meni se cijela priča ova gadnja. Neću moći da pogledam onog razrednog, da se ne ispovraćam ko kreten najveći. Pa... jesi mi narezao onu pornjavu sa lezbačima? A, jesam. Žene vam se ne gade, šta? To je drugo, brate, a jesi meni narezao ono s onom likušom i magarcem. Oj! O, Bože, Radoše! Šalim se! Radoše, kako ti se već zoveš. Zeko, ajde daj nešto na Dekijev račun, kad je već brisao opet sa Miljan. Dam ti. Ništa da pričamo. Dobro, ovako, ovaj račun za struju i tele pretplatu, to smo već ubeležili, 300. Tiše malo, devojke, računamo. 850. 850, pa malo to ne mogu da naći. Geografiju. Koliko, ali ne, to je u redu, to je sigurno. Evo. To je tu, da. Jesi. Neko porez ja ne mogu da naći. Toliko ima naći. Evo, zi, čao, beba. Beba. Vratite se nas. Kako je bilo, kako ste prošli na kontrolu? Nismo imali. Razredni nam odložio, pošto smo bili nešto nevaljali, pa da ne bi dobili loše ocene i... To je razredni. Što ja nisam imao takvog. Danas bi bio doktor nauka. Da, ali on je tata... Čika, momo, on se zapravo nešto naljuti danas na nas. Ma neko je postavio porno film na internetu. Molim, što si rekla? Da, neki nepismeni sportisti, neka čobanic, neka pevaljka. I svi ceo dan po školi pričaju da nam je razredni... Zakazao roditeljski sastanak za sutra. Čekajte polako, ništa ja vas ne razumem. Idemo iz početka. Mama, mi isto ne razumemo. Mi smo krenuli u sobu. Vi dođite sutra na roditeljski. Pa ćete sami biti. Sumnjivo je o meni, mam. Idem ja tamo. I meni, ali ja sam našao. Našao sam ja ovo. Evo ga, samo uporedi. Meni je isto bilo sumnjivo. Čekaj, bre, ona pomenut je porno film, ali... A pomenuje te, gledam, ti ne reaguješ uopšte. A koja deca, nisu deca ovde biti? Koja? Digli pešu. Šta je čim? Šta je tiho, bre! Ima da ga napune, kako kaže. Aleksa! Što? Izvinite, nisam vas pitao, jeste li vi oženjeni? Dame i gospodo, ja vas molim... Šta je rekao? Čekaj, polako, pa nije to sad najvažnije. A sad je stvarno dosta. Tur operater, bre, ej, bre, sram te bilo. Pa ljudi, šta vam je? Pa ovde smo da pričamo o našoj deci. To da li je gospodin profesor ovo ili ono, to je potpuno sporedna stvar, ljudi.
Ma sram vas bilo. Zašto mene da bude sram? Zašto mene da bude sram? Gospođo, ovog časa dajem otkaz. Hvala. Freddy Mercury i Elton John i Rupert Everett. Ti prekini da nabrajaš, mislim, nije bitno. Da li prerašu što kažu? Čekaj. Kječa! Kječa! Gospođo, ja sam upravo dao otkaz, tako da sad možete slobodno da radite šta god hoćete. Ti treba da daš otkaz, manijače. Od prvog dana sam znala da nisi normalna. Verujte da ne bih podneo da vi mislite da sam normalna. Razredni! Pa dobro, deco, šta vi zamišljate, ko ste? Jeste vi zdravi, jeste normalni? Za nedelju dana, tri profesora. Ljudi mi se žale da ih ceo razred šikanira. Upamtite, profesor Arsić je otišao. Nema ga više, adio. A vi ćete dobiti novog profesora srpskog jezika. I to danas. A taj novi profesor srpskog jezika je ja. Vi ćete biti umiljati, nasmejani i dobri. Hajde, pokažite mi jedan osmeh, hajde da vidim. Osmeh, a ne zube. Inače, ima da formiram nova odeljenja, a vas će ovako cape, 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 da raselim svuda po školi. Ima da vas nema. Jel jasno? Nećemo gubiti od časa na upoznavanje. Poznajemo se mi već vrlo dobro, jel? Dobro, da vidimo gde ste stali sa gradivom kod ovog vašeg Arsića. Direktorka, mi smo poslednje radili realizam. Jeste, direktorka Balzak. Ja, što ja nešto ne volim taj realizam. Tako je meni nešto to bez veze. Sve neki jad i čemer, neka socijala, neka teška psihologija, nešto. Mislim, dovoljno je da pogledaš kroz prozor i onda ćeš videti isto to. Ja, kad poželim nešto da čitam, ja volim nešto romantično, nešto osjećajno. Uopšte mi nije jasno. Zašto nisu uvrstili u lektiru, recimo, Mirjam, nego te Balzake, te Dostojevske i te glupost? Je li neko čita od vas Mirjam? A dobro, je li neko bar gledao seriju Ranjeni orao? Jeste, nas dve smo gledale. Evo, nas dve smo, mi smo gledale. Pa dobro, vas dve, da. A ostali? Niko nije gledao ni seriju. Pa dobro, deco, šta vi uopšte gledate? Porniče. Pa nisam ja iznenađena. Ne, ne. Nije ni čudo da ste tako skrenuli s puta, kad ste imali takvog razrednog starešina. Meni je, deco, vas žao. Ali ja ću to da ispravim. Deco, od danas ja preuzimam brigu o vama. Računajte da sam od danas ja vaša majka. Thank you.
veze ima ako... Mogu ponovno? Alo, Protićka, znači, on je sam po sebi... Si rekao stop? Ne. Tiho dole! To nije bilo pitanje, razmislite dobro, molim vas. Da vidimo gde to vodi, mako. Jel, znaš šta misliš ti? Niko u paniku! Nije mi volimo. I mi volimo. Izvini. Dobro, da vidimo gde ste stali sa gradivom. Direktorka. Što, ti bi kao da budeš heroj malo, a? Ne, nije uopšte u vezi mene, nego... Pa da, nije mi pročito Jovaninu repliku. A, Viktorija. Čeko malo nazad svoje. Nazad, nazad Čeko! Dobar, Bojana isto. Dobro, Bane ide s druge strane tamo.